Nemam ništa drugo i ništa mi drugo neće nedostajati. Bila sam bogatija od celoga sveta. Prvi dođe i reče volim te. Rodila si se u predvečerje koje je bilo moje. Drugi prođe gledajući me svojim kamenim očima. Treći pre nego što dođe sakri svo zlato i železo opljačkano sa starog broda. I tako prođe se svi. Čak nisu ni dodirnuli svetionike dve moje bele zvezde. Išli bez počinka kroz šumu, stupali čilo kao kroz crnu noć. Kao kroz kosu zaspali kudovice. Prošli su svi maknuti. Svetlucavi sa rukama od umora puštali sa mračnom ravnodušnjostju da im kape znoj. Oni su imali pretužne pesme da se smire u moje omeđi od vetra nisu mogli. Prvi reče i kaže volim te jer si se rodila u veče puno predvečeri. I tako su prošli svi. Išli kroz šumu i stupali kroz more kao kroz kosu crnih budovica.